Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Football Star. Danas pričamo o jednoj od najbitnijih utakmica u ovoj godini za našu reprezentaciju. Pričamo o meču Norveška-Srbija koji će se odigrati 26.3. ove godine. Tako da, ukoliko vam je ova tema interesantna, naravno, ostanite sa mnom. I još jednom dobroveče, dobrodošli na kanal Football Star. Ukoliko ste novi, znate šta treba da radite, u svakom slučaju uključite zvonce ukoliko ste već dugo prijavljeni na moj kanal da biste dobili notifikaciju kada krenu live. Bit će live u nedelju gotovo sigurno. Danas pričamo o reprezentaciji, odnosno o meču protiv Norveške. Evo, kao što možete da pogledate ovde, 26. mart 2020. ovde piše 18 časova, nisam proverio ovu informaciju, ali nije ni toliko bitna. Bitno je da igramo polufinale za plasman na evropsko prvenstvo. Završena je kvalifikaciona grupa. Znamo da nismo uspeli da se plasiramo, iako je na kraju ipak malo falilo da se plasiramo direktno na euro. Ovako, idemo sada kroz baraž, igramo protiv Norveške, a onda čekamo jednu ekipu. To će biti ili Škotska ili Izrael, vidjet ćemo, ali nećemo o tome da pričamo za sada, samo Norveška. Tako da obećao sam vam da ću gledati da što dublje analiziram ovu ekipu. Danas pričamo o njihovim kvalifikacijama, gledat ćemo kako su prošli kroz kvalifikacije, koje su ih brojke karakterisale, šta te brojke znače, i onda da vidimo toga kakva je to ekipa i gde je tu naša prilika. U svakom slučaju, ukoliko neko od vas ima link ka nekom meču Norveške, znači ceo meč da se ogleda, molim vas, pošaljite mi, ostavite mi u komentaru ovog videa ili mi pošaljite na Instagramu, želeo bih zaista da odgledam ceo meč Norvežana, da vidim šta to oni mogu, koje su to njihove mogućnosti, jer ovako ipak brojke su jedno, ali ono kad se vidi kako se igra, to je onda nešto drugo. Idemo polako da krenemo od njihovih kvalifikacija. Završili su kao treće plasirani, nisu uspjeli da se plasiraju kao ni mi, oni su igrali sa ekipom Španije, Švedske, Rumunije, Farskih ostrva i Malte u grupi. Imali su skor 4-5-1, 19-11 gol razlika. Eto, kao što možemo da vidimo, dosta slaba gol razlika. Eto, Rumuni su primili više gola od njih i naravno ostali ispod njih. Vidimo da to nije neka ekipa koja je bauk, jer dosta se o Norvežanima pričalo kao nekoj ekipi koja će da rasturi našu ekipu. Međutim, da, ima osnova da se to kaže, međutim, ima i dosta, da kažem, informacija koja govore nama u prilog, odnosno u prilog tome da Srbija može da dođe do pobede. Šta je tu ključno? Pričati sada o Norveškoj kao nekoj ekipi, šta nas čeka protiv nje, je dosta teško iz prostog razloga što ako pogledamo sve jedan meč, a ja sam ih pogledao i statistički preko highlightsa, šta sam uspio da pronađem, njihova igra je bila bez Haalanda, znači mladog momka koji je sada totalni hit u Evropi, momak koji je zaista napravio sjajan transfer u Borussiju Dortmund, sada tamo igra dosta dobro, postiže previše golova i jednostavno zamisliti reprezentaciju bez njega je dosta teško. Sada, tu je sam taj ključ, jer King je bio taj koji je igrao u napadu, Sherlock je bio taj neki drugi napadač kada bi oni igrali 4-4-2, što su uglavnom igrali, ali par puta se igralo i sa jednim napadačem, pa je onda Odegaard u stvari bio taj neki, da kažemo, shadowing striker, odnosno tada se više formacija pravila na 4-4-1-1 i otprilike to je onda bilo nešto što je bilo učinkovito za njih. Idemo sada na utakmice. Pre svega, jako je bitno da pričamo o meču sa Rumunijom, zato što su ih Rumuni dosta namučili. Rumuni i Šveđani su pokazali da ova ekipa nije bauk, da to nije strašna ekipa i vidimo da su uspeli da remiziraju s njima. U principu, ako pogledamo zadnjih 9 utakmica koliko imate na SofaScore-u u onom meniju, evo, možemo sada to i pogledati. Evo ovako, Švedska, Norveška, Švedska 3-3, 2-2 sa Rumunijom, pobedili su Farska ostrva, pobedili su Maltu, onda su opet igrali nerešeno sa Švedskom, nerešeno sa Španijom, nerešeno sa Rumunijom, pobedili Farska ostrva i pobedili Maltu. Znači, ako pogledamo, uspeli su da pobede samo Maltu i Farska ostrva, pa tako, ako pogledamo statistiku, vidimo da gotovo ne mogu ni nas da pobede, jer smo mi daleko iznad te dve ekipe i mi smo više kao Rumunija i kao Švedska, u stvari možemo da kažemo da smo iznad Rumunije,
jer smo imali priliku da ih u Liga nacije pobeđujemo, tako da svakom slučaju nemamo na osnovu čega da mislimo da će Norvežani nas lako da dobiju. Da, Haaland je taj faktor koji može da prevagne, ali rekao bi da jedan napadač, pogotovo tako mladi napadač, ne bi trebao da pravi probleme. Zašto? Zato što oni igraju dosta iskusno. Evo, možemo pogledati malo statistiku. Ja ovdje imam u notesu dosta zapisanih stvari, zaista sam i računao prosek i svega, pa vidimo da oni recimo u proseku imaju 57% posjed lopte, maksimalno su imali 69 protiv Malte, a recimo na 37% su ispustili Španci, što i nije toliko čudno, obzirom da znamo da Španci vole da igraju od noge do noge, da su imali preko 1000 pasova na onoj utakmici, tako da to i ne čudi, ali neki prosek, ako izuzmemo Španiju, je 59% od lopte. Znači, Norvežani drže loptu, ne preterano puno, ali vole da imaju svojim nogama. Ono što je još jako interesantno, šta je prosečno, meni je bilo zaista fascinantno, jeste da oni imaju minimalno 9 šuteva po utakmici. Znači, oni su protiv Španije, Švedske i Rumunije minimalno šutnuli 9 puta, dok maksimalno šutiraju 15 puta. To je negde prosek 12 šuteva Norvežana po utakmici, tako da eto, imamo priliku da vidimo da oni igraju dosta napadački, da i iz tog poseda stvaraju šanse. Ono što nisam izvukao prosek, ali negde otprilike od tih, da kažemo, 12 šuteva, 7 su iz 16 terca, pa negde, da možemo da kažemo, i 8. Znači, vole da igraju od noge do noge, vole da ulaze u 16 terac i da stvaraju prilike bukvalno iz samog 16 terca. Šta je što bitno da napomenemo jeste da ako pogledamo broj pasova koji oni imaju, to je 498 je prosek pasova. Recimo ako pogledamo našu reprezentaciju, mi idemo 550 pasova po utakmici, tako da onda možemo da kažemo da naša igra u stvari je ta koja ima više pasova. E sada, ono što je meni interesantno kod naše reprezentacije jeste da je nama oko 86% uspešnost tih pasova, dok kod Norvežana to zna da padne i na 76%, do je neki prosek 79% tačnih pasova. Šta to može da znači? To može da znači da igraju nešto rizičnije, da taj njihov posjed se ne svodi samo na puko šaranje po terenu, dodavanje igrača, nego da lopta zna da ide napred, da znaju da se uposli, da se Odegaard pre svega pita za te pasove ka Kingu, jer znamo da je King dosta brz igrač i da on može da dobije istrčavanje jednu dobru loptu, a imamo i jaka krila kao i jake bekove, pa su oni tu dosta jači. Sve o svemu, u ovoj emisiji se nećemo toliko dotaći samih igrača i kojim oni pozicijama najviše igraju, to vas čeka u nekoj sledećoj emisiji, a sada ćemo se samo još malo pogledati recimo izgubljenih poseda, 135 imaju izgubljenih poseda po utakmici, što uopšte nije loše, jer gledamo da naša reprezentacija ima negde oko 110 izgubljenih poseda po utakmici, tako da smo tu u prednosti i ovo u stvari pokazuje da su Norvežani ti koji igraju dosta rizičnije. Ajmo da pogledamo šta su Rumuni radili, kažem, dosta je bitno da pogledamo Rumune, jer smo bolji od njih, a uspeli su da ih namuče. To je bila ova utakmica, Rumuni su ih dobro namučili upravo na njihovom terenu, meč je završen sa 2-2, pogledat ćemo statistiku, jako je bitno, jeste Kešeru u 92. minutu izjednačio, ali ako pogledamo statistiku, 53 posjed lopte, 47, Rumuni su ovde odigrali dosta dobro, čak 15 šuteva su uputili ka golu Norvežana, dok su Norvežani putili samo 9, to je taj njihov minimum, oni ne padaju ispod 9 šuteva. Pogledat ćemo još jednu interesantnu situaciju, 9 šuteva, znači Rumuni su 9 puta šutnuli iz 16 terca Norveške, što je dosta interesantno. Ako pogledamo ekipu Rumunije sa Kešerom i Puskašem u napadu, na sredini Anton i Stančiju, koji je u stvari njihov najkreativniji igrač, vidimo da mi ovde možemo biti mnogo jači, u stvari ne da možemo biti, nego da u stvari i jesmo jači i da u stvari na osnovu ove utakmice možemo da vidimo da imamo šanse da napadnemo Norvežane. Još jedan podatak, evo i ovde da pogledamo, 497 dodavanja, evo ovde su bili bukvalno na svom proseku 77% tačnih pasova, znači nije to ekipa koja je tako teško uzeti loptu i tu možda možemo videti neku našu šansu. Svakako, meč će se lomiti na sredini terena, ko bude dobio tu bitku, dobit će utakmicu. Neću sada puno pričati o Bergu, ali svakako da je Sander Berg jedan od njihovih ključnih igrača, nešto poput Nemanje Matića, taj neki tip igrača, ali bi rekao da je u odnosu na Nemanju ipak malo bolji u ofanzivi, dok je Nemanja ipak malo bolji u toj defanzivi, jer su obojica ti box-to-box playeri, pa u principu tu će se igrati glavna bitka
za pobedu u ovom meču. Da li ćemo uspjeti da sačuvamo Berga? Mislim da možemo. Imamo Gudelja, Luku Milivojevića, to su dva momka koja trče puno, dobri su u defanzivi i mogu ovog mladog momka koji je sada prešao u Premier ligu i koji će sada skupljati neko potrebno iskustvo, ali u svakom slučaju taj njegov transfer u Sheffield može da bude i loš, zato što postoji mogućnost da on neće odmah dobiti puno poverenje svog trenera, odnosno da tog meča, do meča sa nama, neće imati puno lopte u nogama, pa o samim tim i neće biti u toj punoj formi. Slična situacija važi za Haalanda, koliko god to čudno zvučalo, i moramo se dotaći malo i Haalanda. Šta je tu ključno? On igra trenutno u Dortmundu, fantastično, zaista postiže golove kao čale. Ja sam pogledao njegovih prvih 7 golova, statistički gledano, bilo je toliko lako postići te golove kada je on u pitanju, pratio je jako dobro situaciju kod 2 gola, kod 3 gola je izbegao ofsajd zamke i bukvalno istrčao kod 2 gola nekih 40-50 metara, zaista ima taj dug korak, jako je pokretljiv obzirom na svoju visinu i ono što je meni interesantno kod njega, jako je predan toj igri. Čitao sam malo o njemu, on ima neke meditacije kojima se bavi, ima dosta stvari kada gde ulaže u sebe i u stvari pokazuje koliko mu je bitno da bude maksimalno spreman. Ali ono što može biti najbolja stvar, može biti i najlošija stvar za njih, jeste ta da se od Haalanda puno očekuje. On je zaista u Dortmundu odigrao sjajno, da, u nekim utakmicama je ušao sa klupe i odigrao lagano, do duše u dve utakmice sam pravio te preokrete, naravno ne sam, ali njegovi golovi su preokrenuli mečeve, tako da on može već da kaže da ima u sebi to da preokreće rezultat, ali jedno je preokrenuti u Dortmundu, da imaš onakav vezni red gde se ne očekuje puno od tebe, a druga stvar će biti kad on bude morao pred punim stadionom, pred svojim navijačima u svojoj zemlji, istrči na teren i da maksimum. Svakako, kada pogledamo cene igrača, njihove i naše reprezentacije, razlika je ogromna, oni sem Berga nemaju nekog, da kažemo, vrednog igrača, nekog superstara, ima tu dobrih igrača, naravno, ali Haaland će biti taj od kog će se zaista mnogo očekivati. Da li će taj momak moći da iznese to, ne znam. Pre svega, ne znam ni da li će biti u prvih 11, mislim da ćemo to znati malo više sredinom sledećeg meseca kako se meč bude približavao početku, a iz ovog ugla zaista mogu da kažem da se ne bi iznenadio da Haaland ostane na klupi. On nastavlja da igra dobro, zaista igra sve bolje i bolje, naravno uklapa se u tu novu sredinu, ali kažem, velika je razlika igrati za Dortmund i onda igrati jedan onako bitan meč. Jer svi znamo da je taj jedan meč protiv Norveške eliminacioni i da od toga apsolutno sve zavisi. Tako da, otprilike, neću dalje ići više da pričam o Haalandu, kažem, o igračima, nešto više u nekoj od narednih emisija. Ovo bi bilo to, kažem, još jednom apelujem na vas, ukoliko imate linkove ka celim mečevima norveške reprezentacije, ostavite mi ih u komentaru ili, kažem, pišite mi na Instagramu, voleo bih da ogledam jedan kompletan meč, ili da bi mogao nešto zbiljnije da kažem u toj ekipi i o taktici, ipak se mora pogledati 90 minuta, jer tu možemo da vidimo kompletne markacije, kompletna dodavanja, akcije i ostalo. Toliko za sada, ovo je samo početak, bit će još emisija, imat ćemo jednog gosta, sigurno možda dva, koja će također reći neko svoje mišljenje u norveškoj reprezentaciji i o ovom meču koji nas sledi, a do tada pišite u komentaru sve što želite da saznamo o Norveškoj, sve što vas zanima, a ja ću se potruditi da pronađem što je više informacija i probam da vam približim ovaj meč što je bliže moguće. Hvala vam puno na gledanju, ljudi, vidimo se i pozdrav!